Udruženje žena Mndre iz Melnice organizovalo je žurku povodom seoske zavetine. Novac od prodatih koktela ide u dobrotvorne svrhe za Ogijeve prve korake. Danas se obeležava vaša zavetina i vi ste povodom zavetine organizovali jednu zanimljivu žurku da bi se mladi zabavili, ali žurka je i nekog drugačijeg karaktera. Da, jeste. Nama je danas zavetina i ja sam ponosni kolačar ove godine. Prošle godine je bilo prvi put da se obnavlja litija. Mesna zajednica je bila preuzela ulogu da bude kolačar. Ja sam preuzela kolač prošle godine. Obavili smo danas taj formalni deo sa ocem Ivanom. On je došao, sve smo lepo osveštali ovam u zapisu. Bilo je lepo druženje. Čujem da kažu da je bilo više ljudi nego prošle godine, što ja smatram da je dobro. Znači da napredujemo. Ja sam planirala da napravimo neku manifestaciju, nešto, toliko mi je bila želja. Celu godinu sam onako razmišljala šta može taj dan da se još nešto napravi. Problem je meštani, hoće oni i mesna zajednica hoće, ali svi imaju goste, danas je teško se to obaviti. I onda ja kažem, dobro, idemo na plan B, vidimo već omladina, igranke, izumiru na neki način, mada ja mislim da treba jedno i drugo i treba spojiti decu. I jedno i drugo i da se to ide u korak sa time i sa vremenom, da se čuva tradicija, ali da se podržavaju mladi u smislu 21. vek je to, mi protiv toga ne možemo. I reko ajmo i onda lepo organizujemo, lepo vidite. Ja mislim da je za prvu godinu i više nego odlično. A tek se zahuktava, kako čujem, od 11 kreće onako da bude udarnički. Ja sam iskreno dala sve od sebe, imala sam podršku mesne zajednice. Hvala ljudima dobre volje koji su mi obećali isto pomoć, što finansijski, što ovo, što ono. Posle ovoga nam kreće turnir u selu. Naravno, Mndre imaće svoju ekipu. Htela bih sve ljude dobre volje da pozovem, da podrže, da se bilo šta dešava. Nije Beograd centar sveta, jeste centar Srbije, ali mi mnogo toga možemo, mnogo toga imamo, samo treba da se udružimo, da batalimo zavis, da batalimo što si ti, što nisam ja. Svako ko ima neku ideju, ko hoće da uradi nešto dobro za našu decu i našu okolinu, slobodno neka me pozove, ja sam uvek rada da pomognem za sve što je dobro. Večeras se, pored ove žurke, gde se sakuplje novac, kao što ste spomenili malo pre u razgovoru, sakuplje novac za fudbalsku ekipu na vašem turniru i deo novca bit će doniran gde? Budi human akciji. Mali Ogi je dečko, dete sa problemom. Inače, Ogi je u istoj grupici sa mojim najmlađim sinom. Njegov tata je naš barmen, došao je sa koktelima da prodaje, skupe sav novac prikupljen od toga, ide na Budi human, uplatit ćemo sutra sve regularno po PS-u. I to mi je onako isto baš drago. Eto, vidite, pijemo koktele, podržavamo pomoć, podržavamo ljudstvo. Ja verujem da će da to profunkcioniše, da će on, da sakupimo što više para. Ogi je jedno dete koje je divno i koje je, to je moglo da bude bilo čije dete. Ja sam i danas kad smo rezali kolač pozvala sve meštane, iako su to bili tamo stari ljudi, nisu bili za ovaj vid. Dođite večeras, popijte po jedan koktel. Učinimo nešto dobro, svi ćemo lepše da spavamo. I drago mi je, vidim da se čaše šetaju plastične. Ponosna sam na neki način, nisam zadovoljna. Mi vam želimo da s vašom idejom trajete što duže i da svake godine vas bude u što većem broju. Ja se iskreno nadam i ja bih pozvala sve. Malo su nam, moram da kažem, mi smo udruženje žena Mndre, Melnica, Vitovnica, jedino smo udruženje koje vuče dva sela, koliko ja znam do sad. Ali to su mala sela, žene su opterećene, imaju obaveze, znate kako je na selu. Ja ih sve pozivam,
Kod mene sve na dobrovoljnoj bazi, znači sve na dobrovoljnoj osnovi. Ko hoće, koliko hoće da pomogne, da idemo da širimo, da širimo dobar glas o nama, da bi nam ljudi došli. Moramo da shvatimo da više nije sve samo ono što je nekad bilo. To treba da čuvamo, da znamo ko smo i šta smo, ali treba da guramo napred, idemo korak sa vremenom. Mnogo malo žena je, mnogo je malo ljudi, ja mislim, ja ako dobijem nekad neku bolest, dobit ću rak grla od pričanja. Ljudi, pomozite svako po 1% da uradimo nešto za naše selo, za našu državu, da deca ostanu ovde. Sve ostalo je manje bitno, da se veselimo. Danas ovo, sutra Vlaško, Kolo, sve može. Samo dajte da budemo ovde i da damo svi od sebe, da zadržimo našu decu na našim ognjištima, da im prenesemo tradiciju i da ih podržimo u novim nekim pobedama.